mnogo zavisnika danas. Neki se ne vide od dima, jednu na drugu pripaljuju. Drugi ređaju prazne pivske flaše ko vojnike. Ima i onih koji su stalno ispred televizora. Neko ne može da kaže tri reči, a da ne ubaci politiku. Mi seljaci ipak smo većma zavisnici od vremenske prognoze. Slušamo je više puta dnevno. A moj Radojica sluša i nervira se zbog one preporuke da se ne izlazi na sunce od 10 do 5. Pa kad da vršemo i seno prevozimo? Noću i po kiši. A ovi što preporučuju ne znaju kako je dobro za reumu kad se gumenjaci usijaju na bosim nogama.